Pozdrav svima, ovo je novi video na mom kanalu, dakle, danas smo hakirali od jednog mog neprijatelja, to jest upao sam na njegov, kako se kafe, na njegov akaunt, da se tako kafe. Evo igram s ovim Mortisom koji ima ovaj glupi skin s ovom kapom. To se može zamisliti da nosi kapu, šta će to skin? Svi brawleri imaju nepotrebne skinove. Svaki po 50 skinova, dovoljno 2, 3. Jedan košta, ne znam, 50, drugi 80, treći 100, četvrti 500, četvrti 800. Šta će ti 50 skinova? Dovoljno samo 3, kao što sam sad nabrojio. Igrao sam mu već malo. I eto. Igrat ćemo sad sa ovom Ems. On je tek sad nju dobio, vidite. Tek 8117 trofeja. Tek toliko ima, mislim imam ja manje. Ali dobro, on igra 2-3 godine i tek toliko ima. A Brawl Stars i postoji 3 godine. Sve jedno, ajmo samo odigrat par gemova na ovom jadnom akauntu. Dobro. Zasprejemo ovo. Mi ti se primo. Nisi mi dorasto. Ja to najbolje igram u igricu. On mene misli prebi. Ovo što je mislio nije napravio. Malo si 0 trofeja, šta ima veze? Da mu kupim neki skin. Boli me briga za njegove skinove. Ako on želi, mogu mu kupit, ali nisam ja neki koji na tuđe akaunte upada i radim ono što ne žele. Ja poštujem tuđe privatnosti. Ovaj Dynamite je baš glup. On mene misli napadat. Nije mi ravan. A nije ni šest. Nije ravan. Ova misli protiv mene, joj. Eto. Nema na čemu XP25 da ti malo skupim. Trofeja kad ne možeš sam, nema na čemu. Jesam, ja rasturam ovdje. Super. Eto. Ja to lako. No ako želite da i na vaše akaunte upadam, pišite u komentar vaše mailove. I slobodno mi komentirate ovu animaciju što sam napravio. Dobro je. Znam, odlična animacija. Skinut ćemo sad. Ajmo sa Geneom. On će meni zahvaljivat kad mu dođem do 10.000. Premda ću jer možda ću još samo ovu još 3, 4, 5, ne znam. Neću ja kupiti vrijeme na njegov akaunt ima. Mami se ja kupim.
Nema veze, nije moj akaunt, nego neću ja iskupiti trofeje, nek će on, mislim, nije mi to cilj. Samo kažem. Mene će ovaj robot ubit. Mrzim te robote, glupo kad se oni stvaraju. Meni ni ne trebaju novi brawleri, ja sad upadnem na tuđe akaunte i isprobam sve. Mislim, nisam baš sve isprobao, to čučnosti se isprobati. Na svom samo dobijem, igram, zaradim trofeje i fučkam lifa. Plus 3 trofeja, super. Mogu trebalo i više, 5 sam bio. 9. rank. Zahvatljivat će mi IFPE 25, nema na čemu IFPE. Bilo kad mogu igrat na tvoj akaunt, premda si neprijatelj, ali dobro. S kim ćemo sad? Hoćemo sad s Rovom. Ne znam je li on dobar, pišite mi u komentare je li dobar ili ne. On je novi flash dobio, ništa više, ja mislim. I tu ima zadatak sa Piper. Da ubimo 24 enemies. Ne znam što to znači, ali dobro. Znači ova što dalje puca, to više oduzima. Pusti, to je moje. Ne, jedva, jedač. Mislim da je jedač i najbolji ime za armiju na cijelom svijetu. Bolje ime od svih armija ikad. Mi smo najbolja zajednica, jedač. Kako se to nije itko do sad sjetio. Ja ću treći tu bit, nisam baš čuo, ali nema veze. Da je na mom akauntu bi, ali nije na mom. Tu se ne trebam baš trudit, znate. Mislim, trudit ću se, ali eto. Ne trebam. Ova će me dokrajčit. Priznajem, nisam snažan od ove, možda i jesam. Jednom je udarim i ona već umre. Još ovo. Tako. To. Pa ja ovo razvaljujem. Evo, to je to. Ajmo još 3 puta pobijediti da dobimo nagradu. Mofe, slažete se sa mnom? Ja se slažem sa vama. Ajmo ovo kupiti. Umri. Ne znam koji ovo brawler, ali neka umre, kogod da bio. Ali već sam ja umro. Ne da mi se više snimat. Šaljite mi svoje e-mailove i tako slično. Mi se vidimo u sljedećem videu, možda ću baš opet na ovaj akaunt igrat. Pozdrav je tako.